Evo ga, čoda. Ali na Exitu. Alo? Na speakeru si imam jedno pitanje za tebe. Ajde, a šta, jel streamuješ? Da, ali je brzo pitanje, znači odgovori sa da ili ne i to je to. Ajde. Da li sam bio sa Kim Lamarin? A što mi to radiš, brzo? Ne razumem, brate, brzo pitanje, prosto. Pa ne znam da smijem da kažem javno. Pa na live-u sam, zato ti zovem. Pa da, ali hoćeš da možda me zoveš da i kao u fazonu si slaži. Ne, nego sam ja rekao da jesam i ljudi mi ne veruju. Okej, znači mogu da kažem istinu. Da. Nećeš se ljutiti, nema posle ono kao, Ne, reci. Da, bio je sa Kim Lamarin i to 3 meseca u vezi i fun fact, ostala je zaključana kod njega gajdi riba. Hoćete da čujete, aj, hvala ti, to je to. Bata je kidnapuje Hrvate i peča. Ajde, čao. Evo, pozvat ćemo i Delića.